Rošiju još jedan Grand Special. Tako je, lepo je Siniša najavio. Subota, idealan dan da ga upravo provedete sa nama. Rejtinzi kažu da nas jako volite. Stalno spominjem te rejtinge, ali što da ne, kada se ne pohvalimo malo. Da, najbolji i najgledaniji u našem terminu, a sada idu naši sponzori, jer imamo tri drugarice i tri mnogo gracije. Tri gracije. Tri želimo gracije. Mnogo da pričamo i da pevamo i sve ostalo. Vesta, a izvoli. Naše gracije su i naše prijateljice, baš kao i naši prijatelji. Prijatelj emisije Vitalisove Nogel, koji rešava probleme sa proširenim venama i otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Vinogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. A tu su i goji sokovi, 100% prirodni, bez aditiva i dodatnih šećera. Napravljeni su od domaćeg voća, poput jabuke, breskve, maline i višnje uz goji bobice. Budi prirodan, budi srećan, goji. Net TV Plus, za sve naše ljubitelje u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad. U okviru jedne pretplate, bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjuju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Zato, Vesta, počinjemo! Počinjemo! Mi rekao smo mi da danas imamo sjajne gošće, tri drugarice, tri gracije, toliko ih volite. Kad god nam dođu, unesu to, tu neku zaraznu pozitivnu energiju, Siniša. Nose taj seksi grad! Marina Tadić! Bravo! Iza Šaulić! I Marina Visković! Koja je lepša od koje? Zdravo, devojke. Zdravo. Dobar hvala dan. Na lepoj najavi. Jeste dobro, samo mi recite. Odlično. E, odlično. Na dok samom početku, smeste. Dok se smeste, dok se ne opuste, Vesna, šta gledamo? Idemo na ono što ste jako voleli u Grand produkciji. Sećate se da uvek imamo neku retrospektivu, nekakav vremeplov, nekakve uspomene. Pa idemo na jednu estradnu školu. Pogledajte kako je to izgledalo iz ugla Ognjena Amičića. Baš mi je drago što si došla. Hvala ti, Slavice, ali ništa me ne pita. Jedva sam stigla, nisam stigla ni da jedem, mrtva sam gladna. Što jao? Jao, drljača, daj jedan griz. Pa nije ti ovo griz, ovo je banana. Znaš šta, mnogo si ti vickas, drljača. Od sad ćeš sa mnom uvek da ideš kolima. Pa šta će ti on u kolima? Pa mene je uvek dobro držati u kolima. Pa naravno, s tobom u kolima uvek mogu da se parkira na mesto za invalide. Pusti, drljače, nego seko, dobar ti je friz. Friz ko šiz! Jeli, drljače, šta si ti radio dok nisi postao pevač? Ja! Ja sam bio pandur i zato nemojte sa mnom da se zezate. A i danas radim u organu državne bezbednosti. Ajde. Dobro, drljače, kako se zove pandur na severnom polu? Pojma nemam. Polni organ! Šta je bilo, šta jurite, bre? Dolaze ove dve. Ma kakve profesorke, dolazi lično direktor škole. Nadrljali smo. Izgleda mi ljut kao ris. Ko je dežura? Ja, druže direktora. Ko fali? Samo Bane Mujićević. Zašto kasnite, Mojčićeviću? Izvinite, slučajno. Slučajno. Već su meni rekla profesorke da mi se stalno dešava. Pa vidite, direktore, na uglu kod škole stoji znak na kome piše uspori škola i ja uvek usporim i zakasnem. Izvinite. Na mesto! Koga ti ja ličim? Kristofore! Da vam kažem, mene je na ovo mesto postojilo ministarstvo prosvete i obrazovanja. Ovo jeste eksperimentalno odeljenje. Ja moram da se vedem red. Budemo kulturni i obrazovani. Jer ja imam iskustva i tamo i vam. To vas molim da dobro sarađujemo. Je li to u redu? U redu! Ja sam čuo da je ovo jedno izuzetno kulturno odeljenje. Pa bom to nalažu da se upoznam. Kako se vi zove? Drljača. Kako? Drljača! Baš neka kulturna škola. A kako se vi zovete, recite? Slavica Ćuktaraš, druže, direktore, kako me se ne sećate? Pevali smo zajedno. A šta smo mi to pevali?
Kako šta smo? Pone veliki hit. Jer ja sam zmija, a ti si žava, žava. Da vam kažem, ovo nije biologija da mi pevate te životinske pesme. Ako smo i nešto pevali, ja se toga ne sećam, a ujedno naše eventualno poznanstvo ne može da vam bude protekcija. Škola. Nekada ste to jako voljeli da gledate, pa mi koristimo priliku da vas podsjetimo, ali mi se vraćamo u Vrelu, sadašnjost. Reče ti, srpski seksi grad. Fali nam četvrta, a to je Dajana Paunović. Tako, tako i da budete Lazini Anđeli. Ne, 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 imamo Šarlot. Šarlot nam uvek fali. Ona je, ne, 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 ovako. Samanta, Samanta je Marina. Ilda je, rekli smo prošli put, Carrie. Ona je Carrie. I ti si... Miranda. Miranda. Uvek onako... Realna. Nikakva. Realna. Čekaj da pitam nešto. Da. Počela je tako. Zanima me jako, u prošloj emisiji... Si čula šta je rekla Marina? Šta? Počela je tadička. Počela je tadička, rekao da si gledala prošloj. Jesam, zato i kažem. Došli smo do toga da se ženi beše smanji mozak kad je u drugom stanju. Ne, ne, dalje to tvrdim. Tvrdim 100%. Pa ne, pa postoje studije o tome. Mislim, slobodno pročitajte. Ja sam ti našla i poslala, ali tako? Jeste, jeste. Ja kad vidim sad trudnu ženu. Ne, mene su zvali posle prijatelji, posle emisije i baš mi jedna prijateljica, to je muž od njen, je rekao da je ona čak obuvala različite patike. Koliko je to... Mislili smo da u ovoj emisiji ugostimo jednog ginekologa, akušera i psihologa, da zajedno s tobom tu bude, ali vam ja sve ovo... Dovoljna si nam ti naći. Sve vam ja otkrijem. Hilda, je se kod tebe smanjivalo? Ne, boga mi, ja ne, zato sam malo ostala zgranuta, ali Tadić je toliko bila uporna da nam svima objasni da je njena ta teorija ispravna i svima nam je poslala, kao i tebi, korpus delik, da mi vidimo da je to naučno dokazano. Tako, ali ona ne odustaje i da... Ali ljudi mi se lupetam, ali ne lupetam. Dobro, Maki, eto, poštujem. Postoje različite stanovište, tako da svako se bori za svoje. Ne ulazimo dalje u nauku, ali... E, hoću da vas pitam sledeće. Vaš četiri, Dajana nam nije sada tu, ali spomenut ćemo nju, vaš četiri se družite... Pričali ste u prošloj emisiji da je to sve krenulo kod čuvenog Laze, Dušana Lazića u njegovoj šminkernici. Jedna, druga, treća ste se šminkale kod njega, pa se tu popije neka čaša vina, pa se sprijateljile, pa ajde, idemo zajedno na odmor, pa na večeru, pa tamo ovamo. E sad, vi apsolutno vlada da na estradi se ne vole ljudi međusobno, a kamoli žene. Onda postoji teorija da se žene nikako ne podnose, a naročito lepe žene. Sad vaš četiri, sad u ovom slučaju vas tri, sve zgodne, lepe, uspešne, a tako dobre drugarice. Pa ostvar. Da. Ja, zato što nikad ostvar, ne možeš da imaš problem od, da kažem, takve žene. A koliko se vi često viđate i čujete? Jel imate neku grupu zajednika? Imamo, imamo. Aha, iz koje nekad izbacim nekog i tako. Pa ga vratiš. Kad brada, kad je bezobrazan. Pa kad je neko bezobrazan, kad se ne javlja, kad... Ona je kasnija. Ja kasnija. Marina, ona ima te rigorozne metode, ali dobro. Ne, najbolje juče bilo. Ja zovem Marinu. Kaže Marina, jau, Ilda da čuje telefon. Pa to je strašno. Zovem Ildu, Ilda kaže, Marina da čuje telefon. To je strašno. A Maki se javlja na prvu? Ne. Maki se javlja posle 3 sata i kaže, e tu sam. Ona napiše tako, e tu sam. Ali hoću da kažem da je tvoj Instagram veoma interesantan. Ti vodiš razne polemike. Boga mi, spotovi njeni su vrlo interesanti. Dobro to, ali vrlo vodiš razne polemike. Sa ljudima pričaš. Pevaš, sinoci pevala stoju. Ja volim to da gledam. Onako raspoložiš me sama kući. Reku, vidi ovu ribu. Čoveče, sama kući, garant sakrila muškarca negde i sad peva kao... Pod krevet. Muškaraca nema, ali dosta mi pišu zaista da... Nema muškaraca? Nema. Nijedan? Pa ne želim. A ti ne želiš? Ja ne želim. Bolje. Nema ti kad stvarno. Kaže Marina bolje. Pa bolje. Tako da ja znam da ona podržava u svim mojim idejama i tako će biti i sa ovom idejom koja je sad vrlo značajna da se ja slučajno ne zaljubim jer sam sada na pragu da stvarno napravim, da kažem, neku revoluciju u svojoj karijeri. Maksimalan fokus mi je na karijeri i svi moji saradnici samo ne, nikako se onda se ne zaljubiš. Pa čekaj, šta se dešava? Pa kad se zaljubi, ona je luda. Jeste, vidiš veze kako ti Maknu mi fokus, tako da ja sad jako je važno da ostane fokusirana, da apsolutno nemam nikakvih dodirnih tačaka sa suprotnim polom, da bi naravno mogla da ispratim sve svoje projekte, jer stvarno mi iziskuje previše energije,
previše vremena. Ja sam bukvalno iseđena i srećna. Moram priznati da... Kada imaš dečka ili bez dečka? Sada trenutno ovde kod tebe u emisiji. I generalno ovih dana. Čekaj da te pitam. Stalno si u autu i stalno tu polemišeš na razne teme. Mršavo, debelo, društveno odgovorno. Stalno imaš svoje mišljenje. Ali najviše smo te voleli u trenucima kada šetaš i pričaš sa svojim psom. Nekako si ga zapostavila. Jesam ga zapostavila stvarno i on toliko pati. Čak smo se juče i posveđali, to je ličilo baš o neku svađu. Delova je stvarno ozbiljno kao da će možda i da me gricne. Jer je, znači, upropastio mi kuću, kakao je ceo po krevetu. Ljut je, zato što me ne viđa. Ali stvarno, eto, svo slobodno vreme koje imam, ja stvarno posvetim njemu. I pravo da vam kažem, luksus mi je sada i da nekako odmaram kući, da spavam i da sam sa mojim maticom, jer sam stvarno, da kažem, eto, fokusirana i rastrzana na 100 strana, tako da je lepo. Mislim, lepo je u životu kad ja stvarno ne mogu sad ni da stanem. Pravo da kažem, prvi put u životu mi se ni ne odmara. Čak mi se ne ide ni na jednu plažu, što je jako čudno, vidjet ću šta ima ko da kaže o tim simptomima, ali... Išla si sa Mijom Borisavljević? Išla sam, to je bilo stara slava. Kad je to bilo? To je bilo pre 15 godina. Šta pre 15 godina? Pre 3, 4 godine? Moj ti, to je bilo pre više od 10 godina. 10 godina? Dobre, vreme leti. Gospode Bože, Ilda... Ilda nema problem da ide ni u Ameriku, ni na plažu. Ne, to ćemo poslovaj da utvrdimo kad nekada bi bila plažu, to bi sada ovo je ozbiljno. Meni je fascinantan tvoj Instagram, isto je, sad pričamo o Instagramu malo. Tu je ćerkica, pa ona je stvarno prava devojčica. I to mi je, najlepša strana je, naslovna mi je bila, jer to Bazar bio. Bazar i meni, iskreno da ti kažem. Jedna od mojih omiljenih. Kad je ona bila balerina. Jeste, to je jedna od najlepših stvarno naslovnih strana. Jeste, hvala ti voli. Sad je već devojčurak predškolac i sad se i njoj već ta i gleda, ona i mamin Instagram i gleda Viska, mnogo voli, voli tako kako je Visko doterana i sređena, sve i se to sviđa. Kako si ti mama? Tako da devojčica. Pa vi stroga izgleda. Da, zato što je tata dosta popustljiv i onda neko tu mora malo da bije bitke. Ali dobro. Ko šalje u razmišljonicu, ti ili tata? Pa ja više sam ja ta. I ona kaže, ti se stalno nešto na mene ljutiš. Ti stalno nešto imaš... Uvek sam ja tako, a nešto hoću da sve to bude... Dobro, mislim. Gledala tvoje spotove, one tvoje haljine fantastične, sve stajlinge i to? Da, voli ona to sve. Voli i štikle i haljine i sve se to njoj dopada i tako. Pa prava devojčica, što da vam kaže? Viš kako kaže Marina, ja što kako kaže ona napravi stajling? Da, ona napravi stajling i onda kaže pošalji Tadić da ona vidi. Da vide, da, i tako i voli Viska. Visko je tako bombastična, sva pa joj se sviđa. Atraktivna, da. Pa gde je Visko, Ola imala je specijalan veš, rekla je. Specijalan si veš imala. Pa mislim veš. Znaš šta, ali meni je... Nazvaćemo ga veš. E, slušaj ovako, meni je stvarno interesantno. Svaka pevačica koja je, na primjer, naga u nekom spotu, svi kaže, Mija Borisavljević kad je kao bila naga. Pa onda Romana imala one gaćice, kao nije se videlo ništa u stvari. I svi, evo. I onda kažu, Marina, evo, se snimila na konju i kažu, imala veš. Imala veš. Sve ste imale veš. Pa imale smo veš, normalno, mislim, prvo zbog higijenskih razloga, drugo, mislim, ne bi se snimala nikada gola. Dobro, zalepiš tamo nešto gde treba i to je to. Ne bi se snimala gola i cela poenta i jeste da se utisak stekne da sam gola bez garderobe. Jer greota, stvar. Greota bit na konju, da nisi gola, jel tako? Mali trikovi velikih. Mali trikovi velikih majstora. Maki, a ti, kakva si ti, mama? I onda posle kažu ovo što sam ja rekla, katastrofalno. Pa vratimo se na mozak. Na mozak! Ali čekaj, ona se nije porodila, tako da... Tako da mozak je u redu. Šta je tu? A kako si ti mama i kakva je Vera, devojčica? Ja sam mnogo stroga. Stvarno? Stroga? Stroga pre nego što se Vera i rodila. Da. Sam bili zabrinuti. Stvarno? Pa Mikala je mami se smanjio mozak. Budi dobra. Ne. Pa ne, kao i svaka žena koja ima devojčicu, i ta devojčica koja ima tatu, jel te, tata je uvek popustljiv. I onda da bi od te devojčice napravili sutra dobru ženu, zaista je potrebno da se negde
to dete uči nečemu, ne možemo je sve puštati. Mislim, naravno da ja možda i preterujem nekad, ali to je sve za to njeno dobro, zaista da je napravim dobrim čovekom. E sad, ja možda ne umem baš onako, malo sam... Ako sad kažem taj... neki psihološki... Neki... Ne, ako kažem sirova, onda će sad to protumačiti, znaš, ali to gruba... To treba se protumačiti tačno tako. Tačno tako. Ne, gruba, malo sam grublja, ali zaista samo zato što želim da ona sutra bude dobra žena i da bude vaspitana i mislim, to mi je nekako najvažnije. Tako da se time onako baš... I da ne nosi roze boju. Da, ne, da, što i ima... da ne nosi roze boju. Pa ona ima njene, mora da sluša džez, da ne nosi roze boju, molim vas. Stvarno? Čekaj, ajde, otkrivam tajnu, šta ne sme sve dete? Marine Tadić. Ima lista dugačka, ne mogu sad da se sjeti. Znači, da ne sluša džez? Ne, mora da sluša džez. Ne, Marina nju zaista uči, sad šalu na stranu, pravim nekim vrednostima i pokušava da naravno gdje napravim najbolju moguću verziju i onako vrlo sugeriše. Ali naravno, kao i uvek kada nešto branite, deca je sveđa i sve više voli Pinki mikrofon. Ja sam tako srećna, zato što je Vera jedna prava osvetnica. Tako da će to... Nažalost, da. Pa nema veze, preslatka. Nažalost, da. Ja da kažem, samo kad sam otišla na Veri prvi rođendan, da sam imala toliko tremu šta da kupim tom detetu, na kraju sam mi napisala poruku: Vera, ja tvoje majke se ne osuđujem, tebi apsolutno ništa kupim, evo ti pare. To je prvi. I kupi sama. To je prvi, ali drugi si kupila, moram to kažem, kupila je patike, mislim, kad Vera krene u prvi razred. Znači, broj. Znači, ja bacim patike. I gledam... Mislim, u napred. E, i gledam 27, ja kažem, pa visko ovo kad krene u prvi razred. I ona mi je pre neki dan rekla, ne znam zašto sva djeca stvarno nju vole. Ne mislim. Da. Kaže ona: mama, daj mi one patike što mi je Marina Visković kupila. I kažem, pa ljubavi, velike su ti. Tako da, za prvi razred, kad budemo krenule u prvi razred, Jordanke će nositi Vera. Pa dobro, kupit ćemo joj i sada jedne, što nam teško. Za 18 roče. Samo da mi kažeš broj. Za punoletstvo je kupi neke. Da, ljudi, ja toliko te poklone ne znam da kupujem i te broje, pogotovo kad su deca u pitanju. Jer ja uopšte ne znam kako se to meri. Sad sam isto bila na nekom putu, pa sam kupovala isto nekim devojčima, pa ne znam, stvarno. I kupila si za 18. rođendan. A, bila sam na... Dobro, to je to neiskustvo. Onda ćeš znati. Jer znaš nekom muškarcu da odmeriš šta treba za poklon? Ništa nikomu, ne daj Bože. Ni njima? Ne znam ni sebi, ni njima. A sebi znaš. Dobro, Siki nam je malo za golicu maštu, odnosno sve tri jeste. I ajmo sada malo da promovišemo novu pesmu Vreme, da uđemo malo u muziku. Da, ja sam se svečano obukla zaista jer slavim. Tako je. Slavim, tako da. Slaviš svoju paljač. Tako je. Prolazi odlično. Jeste. Komentari su super. Super su pozitivni. Negde sam osluškivala, da kažem, svoju publiku. Radila sam nešto što malo onako liči na neku staru mene. Ali bit će dosta novih projekata. Eto, pričat ćemo. Ja se nadam do nove godine da će da izađe taj projekat Momentum o kome ja pričam. To je jedan vrlo zanimljiv koncept. Ne znam tačno ni kako da vam objasnim, ali bit će live koncert i bit će, da kažem, neki moj... deo gde ću malo da govorim neke stvari o sebi koje publika ne zna, kažem, dokumentarni deo, pa tako da će, snimili su i razni kadrovi, filmski, ja da čekam da publika stvari. Dolazićeš kod nas, pa ćemo to da napišemo. I ja dokumentarac o Marini Visković. Da ne kažem dokumentarac. A do tada audio video ugođaj. Marina Visković i upalja. Palimo vatru! U studiju je bio totalni tajac. Svi smo ako gledali u tebe. Hvala. Milice, da. Ej, kad gledaju tako, a ti sama. Pa da, evo, verujući, pa da, neću zapravo. A što nećeš? Pa neću reći. Čekaj, ja sam ovako danas googlao sve traže. Kaže, muškarac mora da mi plati putovanje, muškarac mora da bude jači od mene, muškarac mora sve. Ne, znaš šta, muškarac mora da bude jači od mene i generalno mora da bude, meni treba jak muškarac. Misliš bogat? Ne, ne mislim bogat. Pa kako ne bogat, tako mora da plati putovanje. Kao što vidiš, ja najviše volim da trošim svoje pare. I ja da hoću tuđe pare, ja bi... Ja bi već uradila drugačije neke stvari. Tako da mene to ne zanima i mislim da je stvarno... I na Instagramu često pričam sa publikom. Mislim da stvarno uvek svaka žena, koliko god da novca ima, neko pored nje, važno je da sama radi, da sama privređuje. Nikada ne bi mogla da zavisim od nekog. Nažalost... Ja sve vreme googlam ovde, gledam tvoje
tvoje Instagram slike? Da, par puta da su bile neke situacije kada prosto mi je bila potreba nečije pomoći. To je najgora emocija za mene i moje stanje i taj osjećaj kada si bespomoćan, ne ponovilo se. Naravno, to je život, svi prolazimo kroz razne faze, ali definitivno da je za mene najlepši osjećaj kad sama radim stvari i posao koji volim, ulažem svoj novac i zarađujem, tako da meni u tom smislu ne treba niko. A mislim, jak muškarac da je jak da izdrži jednu jaku ženu, kao što smo recimo nas tri. Tako je, i Ilda je, čini mi se, takvog i našla. I jesam, boga mi. Da. I nekako si ušuškana i lepo ti je, zadovoljna si, što se vidi i po tebi. Pa dobro, jesam, zaista. Evo, lepo je i rekla Marina, mogu samo da se nadovežem. Generalno, danas, u današnje vreme, mislim da je veliki problem da nađeš nekog ko zaista ume da te prati. I u poslu i u životu. Nije to bitno. Mislim, samo, ja mislim, mi smo onako malo isturenije što se tiče našeg poziva i mislim da je malo muškaraca koji to hoće na jedan lep i onaj najlepši, u stvari, mogući način da prati, kao što ja imam takvu situaciju, da je neko poseban, ponosan na ono što radim, da voli to što ja radim, da podržava, da je prisutan. Ja ga poznajem i mogu da potvrdim sve. I to je zaista retko, ali je mnogo lepo što je tako. I to je ono što, da kažem, eto, kod mene su sve stvari u životu negde kasnije došle, ali verovatno sam i trebala da sačekam. Tako da su došle, ali opet su došle one prave stvari. I onda mislim da je to za mene lično, za moj posao i za sve ono što radim, izuzetno važno. Ali ne bi mogla da jedeš to njim parizer. Šta kaj? A ne, to je izvučeno iz nekog konteksta. To si bila u moje emisiji. Nije, 15 godina. Bila si u moje emisiji kad si rekla da ne bi mogla da jedeš to njim parizer. Pa dobro, ne volim parizer, ni ja ne volim parizer. Ma šta fali parizeru? Čekaj da se mi razumem. A ne da nije to bilo u tom kontekstu rečeno. Rečeno je kao eto da neko, kao kako bismo mogli da živimo, da nemamo i tako dalje. Onda je taj parizer se negde izvukao iz konteksta. Nemam ništa ni protiv parizera, niti bilo čega tamo posla. Bitno je da se ljudi vole i da funkcionišu zajedno, pa će onda i ti je bitno čije, što kad smo zajedno, ništa nam nije problem. Slušaj, bolje čaj neko basice, je tako? Ne, ne, ali generalno, mislim, ti si me nešto, sećam se, pitao tako, kao da li bi mogla sa nekim da budem koji ima manje od mene ili tako dalje. To nije bitno, bitno je, što kaže Marina, ne finansijska podrška, nego ta jačina muškarca koji hoće da bude uz tebe i da deli život s tobom onako kako treba. A ne, samo u tom smislu da može da... Tebi je bilo i dodatno teže da nađeš muškarca u kog ćeš verovati da te stvarno voli jer si ti čerka, čuveno... Pa dobro, mislim da je to ženama koje se bave javnim poslom uglavnom. Jeste, ali dodatno kada si iz porodice iz koje ti potičeš. Tvoj tata je bio čuveni pevač Šaban Šaulić i prosto su svi nekako želeli da budu u tvom društvu, u njegovom društvu. Istina, ima i toga. I onda je onako, kao ženi, jako teško da ti odlučiš šta je šta. I ljudi koji su bili u okruženju. Ali je divno kada imaš prijatelje 10, 15, 20 godina i na kraju krajeva sada i svog bračnog druga. To su stvari koje su izuzetno važne. I za život, i za posao, i za uopšte, za bilo šta u životu. I onda dođe Marina Tadić, koja uopšte ne pokazuje svog muškarca. Samo mu pokazuje leđa. Rekao, pokaži čoveku. A kad ima dobra leđa. A, bita su je leđa. To je ta leđa. Kad si odlučila da mu pokažeš glavu? Nisam ni odlučila. Nisam ja ni odlučila, nego igrom slučaja... Govorimo o Instagramu da gledalci znaju da ti apsolutno ne objavljaš fotografije svog supruga iz nekog tvog razloga. Pa nije to neki, nemam ja razlog, jednostavno... Pa dobro, ne želi čovek, nije javna ličnost. Da, on nije muška, da, nije javna ličnost i prosto čovek ne želi. On inače ne voli ni da se fotografiše i kad smo negde ovako van, da nije javno, on ne voli to. Eto, igrom slučaja kod Mihajla na svadbi, mi smo došli i sad on uvek nekako, ne znam samo kako uspe da on nekako nestane u trenutku, ja sam okrenula, vidim Zeko, gde je Zeka, i kod kod Mihajla se desilo to da je fotograf koji je slikao za njih je bio napolju, ispred je bio onaj, kako se to kaže, onaj venčani zid. I Zeka je stao sad pored meni, mi smo mislili slika i onda su naravno ovi nagrnuli novinari i izašla je ta slika i kao konačno pokazala. Mislim, to je stvarno, malo mi je naporno to da objašnjavam, konačno pokazala. Nemam šta, ja živim s čovekom već godinama, mislim, nemam šta sad ja nekom da objašnjavam, nego prosto on je zaista... To bi Viskovićka morala da objašnjava, jel tako? Ali dobro, to je mamac javnog posla. Pa da, njima je verovatno to zanimljivo, zato što ja kao to...
njima, ne samo na medijima. Ljudi prosto vole da gledaju nešto vezano iz privatnog života. Da, ali hoću da kažem da on čovek zaista ne voli to i ja to poštujem, ali isto tako imam veliku podršku kao Ilda da se bavim ovim poslom i zaista negde onako što ona kaže najlepšu moguću u smislu da to ništa nije ni skriveno ni kao, nego je zaista tako. A jeste vas dve one drugarice koje stalno njoj govorite, e, imamo dečka za tebe. Znaš kako drugarice nalaze... Nismo. Ona na svaki put poklopi, evo kao i sad ovom pričom svojom, karijera i sve ostalo će da ostane fokusirana i mi je sad i dalje još malo puštamo da ona to svoje... Ali dobro, zapravo, Marina, ti si mlada. Ljudi ne znaju koliko ti malo godina imaš jer si 100 godina na sebi. Pa nije baš to tako mlada. Koliko imaš godina? A šta je 34 godina? Ništa. Zapravo ja, kažem sada fokus na karijeru, stvari u tome što ja ne verujem da bi mogla da nađem nekog da ima razumevanje za moje trenutno stanje, a to je da spavam jako malo i da bukvalno je ceo dan ispunjen i ja prosto nemam fizički vremena da se posvetim tom dečku. Ne znam kako bi se viđali, jer stvarno vikendima nisam... Pa ne bi morala da spavaš. Pa i tih 3 sata što imam za sebe, ja bi dala njemu. Nikola Tesla je spavao 4 sata. Bitno je da bi dala njemu. To je najbitnije. Čekaj, Nikola Tesla je spavao 4 sata pa izmislio struju. Ko zna šta ćeš ti? Ona rekla, nije lud Nikola Tesla što je spavao, očekujem sve najbolje. Na struju. Na struju. Evo ovako. Hoćemo opet malo da pevamo. Imamo jedan VTR da pogledamo samo. Aha, vezan za Ildu. Za Ildu. Kako je to bilo na otkrivanju spomenika tvoga oca, da, Šapca. Ajde, vidimo prvo. Ilda, evo, ovo je zaista bio jedan veličanstveni dan u vašem životu i kako si ga ti doživela? Pa izuzetno emotivno. Ja i uopšte, mislim, naša čitava porodica, tako da ovo je izuzetno bio poseban dan za nas, s obzirom da je to bio 6. septembar, rođendan moga oca. I eto i ovaj spomenik koji je otkriven u njegovom rodnom gradu Šapcu, tako da zaista onako izuzetno sam bila i tužna i srećna i ponosna, u stvari preponosna, zato što mislim da su ovo stvari koje zaista retko ko u životu i može da doživi i da prosto, eto ja kažem danas, sutra i mi i naša deca i njihova deca, eto postoji jedan spomenik u jednom gradu u Srbiji koji eto, ja mislim da to mogu samo veliki ljudi i posebni ljudi koji su eto tako obeleženi. Tako je. I uopšte su sve ljude u Šapcu koji su organizovali ovako nešto veličanstveno. Tako je, zahvaljujem se naravno i gradonačelniku i svima koji su zaista pomogli u realizaciju toga i koji su zaista svesrdno izašli u susret i želeli da tako nešto postoji baš tamo, dakle i krenuo. Tako je, bravo. A Vesta, ja sad nešto čujem. Aha, ja čujem. Čujem! Marinu Tadić, ajmo Maki da malo zapravo. Tako je njena sjajna pesma. Moje su sve životne. Jeste, Jelena Trifunović je napisala ovaj tekst. Ovaj deo, žao mi je, ali mi i nije žao. Nas dvije smo putovale sa neke svadbe ili tako nešto. Bile smo u kolima i ja sam njoj pričala tadašnju moju ljubavnu neku tužnu priču i ja sam joj rekla, Jeco, žao mi je, ali mi nije žao, razumeš? I ona, da, ja sam joj bukvalno, ja volim tako da to dočaram kako zaista kažem. Možda deluje malo neartikulisano na TV-u, ali bože moj. Ali to je istina. Ali istina je to. I onda je ona mene pozvala i rekla, Maki, ja sam napisala nešto, sam tako sklopila da čuješ. I onda sam ja čula i rekla, bože, Jelena, stvarno, možda i ne treba baš sve što kažemo, da pretočimo u pesmu, ali ovo je jedna jako tužna pesma i jedan jako tužan period, tako da, eto, ali je jako lepa pesma. Ali je prošla. Ali ja moram da kažem, ja i Marina Tadić i ja se vozimo, išli smo. Gde smo bili? Ja kažem, Marina, da li si nekada gledala porno filmove? A ona stane na semaforu i kaže ovako, ne, ja to ne želim da gledam nikada, nikada. Ja kažem, ali zeleno je na semaforu, Marina, možda da kreš. Marina, sam se i sad ono zbunila. Da, zaboravila sam da si me od svih gluposti da si me sve pitao. Da, da, odavno je to bilo. I nikad nisi gledala porno film? Pa nisam ti ni ta, ja sam ti rekla, Mediću, molim te da preskučimo tu temu. Znaš, to je obično kad
zaista vodimo emisiju, on postavlja pitanja, ja stano govorim, Siniša. Da, ovaj pa jest. Da napravimo za novu godinu to Siniša, ima u svakoj emisiji Siniša. Ali idemo dalje, Ilda, da li ti znaš pesmu? Da li ti gledala? Kim si sinoć bio, da li ona zna? Ne zna ona, ne zna ona, znam samo ja. Devojka za jedno veče, misli briga me. Ako druge suješ uvek moje gaćice. Dobro, sad zna. Jer znaš tu pesmu? Pa dobro, opet. I Goga Sekulić poludela zato što ti ne znaš ni jednu njenu pesmu. Ne, nije to, opet vidiš kako je izvučeno da iz konteksta. Ja sam bila u jednoj emisiji i sada voditelj, koga pozdravljam ovom prilikom, Škundrića, čuvenog, njega pozdravljam i on se onako, dečko, baš čuveni ovaj... Čuveni Siniša, drugi nisu čuveni, dobro. Izvinjavam se, tako da je ovaj bio onako baš uznemiren. Kaže, eto, Ilda, došla si mi kao u emisiju posle toliko vremena i eto, kao oni izvukoše iz toga priču bez veze. Ne, stvarno je bilo, u stvari, kao kviz pitanja su bila i samo jedna reč. I da ja pogodim koja je pesma. I on kad je rekao gaće, gaće ili gaćice, ne znam kako on to rekao. Ja sam se setila, tapnula 11. Tačno. Da, i ja kažem, a kao pa nije ta pesma, pa rekao ne znam. I to je sve bilo od mene što sam rekla. I bilo je još tu par pesma koje ja sva, zaista nisam pogodila, samo po jedna reč. I onda je to negde, eto, dobilo jednu malo drugu konotaciju. Čekaj, da li je rekao gaće ili gaćice? E sad se i ja više ne sjećam. Samo znam da je meni bila asocijacija. Ne, jako je važno, Marina. Jako je, moglo je doći do tanđica. Zato što ako su gaće, onda je tapnula 11. Ako su gaćice, onda je Goga. E pa dobro, izvinjam. Sve se vrni oko gaća. Ali ne verujem ja da je Goga to zamerila. Ma ja ne verujem, ne mislim da jeste. I nema razloga sada. Ma Goga je prvo jedan lap žena i ne verujem da ona sad nešto misli da ili da to... Ja vam kažem, mozak se smanjuje. Smanjio se, pa da, vidi Tadićka. E, onda da pitam ovu koja još nije rodila, pa koja se nije smanjio mozak. Kaže ona, nijedan brak još nisam rasturila, je li istina? Daleko bilo. Što daleko bilo? Ja rasturam brakove, pa ne znam. Ne, ona kaže da si, on kaže da si izjavila, ja kažem da nikada nisam. Izjavila da nisi, a ti kažeš daleko bilo. Ne, pa ja... Smanjio se. Ne, ja kažem daleko bilo da jesam i ne znam da li sam to izjavila i kada, ali svakako to mislim. A vidiš da smo mi svašta izjavljivale tokom naših karijera. Da. Siki je napravio ovako poveći spisak šta se sve izjavljivale. Ali mene zanima jedna stvar, da mi kažu Marina i Marina, kakva je Ilda kad se naljuti? E, to me zanima, koja je uvek tako fina, stvarno. Ja mislim da je to haos onda, to... Pa znaš šta, ja do sad ne znam da li sam je možda jednom videla baš ljutu, onako, ali kako ti kažem, to njeno ljuto naspram mog ljuto je vrlo blago. A kako je tvoje ljuto, Marina? Bolje da ne znam. Kao muškarca nekog da zamisliš onako, koji hoće da se bije, da. Koji hoće da krenu. Pa ne, ja burno reagujem, a Ilda je... Kako ti kažem, ona je onako odmerena zaista žena u svemu, pa i u toj ljutnije negde, onako ona jeste, ti vidiš njoj da je ona ljuta, ali neće ona sad tebi dati... Ne podiže ton. Ne, ne samo ton, podigno na ton. Podigno na ton, znaš kako... Nije to problem, ali neće ti dati sad to kao što ja se još izdirem... Biješ! Pa ne, ja se izdirem i potrošim sebe. Nije neprijatna. A ona ne troši sebe, ona je pametna, to hoću da kažem. Znači, ona ju ljutni je pametna, a ja ju ljuti sam budala. E, a čekaj onda, kako je Viskovićka kad je ljuta, molim? Pa ona je, da kažem, ono, kako se ono kaže, bip, z, bip. Pa, pravo da vam kažem, ja stvarno nisam neka svađalica i neki ljutiš. Jednom smo se posvađale. Jednom smo posvađale ja i oko Marina Stavlja. Pa zato što mi nešto je nervira. Stvarno smo se bile posvađale, tako? Ne, ona mene stalno maltretira da se ja oblačim u ono, razumeš kako ja ne želim. Ja sam ne želim nekada da ide da pusti kosu. Da, ona bi mene da napravi pevačicom kao što i svaka druga. Ne bih, pa ne možeš ti da budeš kao svaka druga. Svi smo mi za sebe individual. Kroz neke druge naočare. Hvala ti. Tako da... A kako su te tvoje naočare? Kakva je dioptrija? Moja dioptrija je sjajna i fantastična. Tadićka je toliko lepa, ima lepu glavu i prezgodna je. Što naravno često, zapravo nikada pokazuje, na žalost. Pa pokazujem tamo gde treba.
Eto, pokazuje gde treba. Kod zeke. Kod zeke pokazuje šta treba. A ti bi i kod Vuka. E, drbam sad već od pesta. Počinje da se nerviramo. Šali se, to je neka naša... Da, bolje o tome da ne pričam. Mnogo se znamo, pa zaboravimo se da spravo... U emisiji, da. Ko zna šta će da prinesu. Marina, je li ti nju malo skinula? Pa, da. Da. A ja bi nju obukala. Ne, ne, pa zašto? Pa ne, ja mislim da svaka garderoba ima svoje vreme. Znači, ja stvarno mrzim da se sređuje. Meni je muka večeras, bilo kad treba se našvikam i da kosu sredim, da obučem ovo. Ja sam najsrećnija u trenerici, ja se za Instagram i privatno stvarno uvek i potenciram i zapravo ja se nikad ni sređena nešto ne snimam. Ja sam sad evo gledala da stanem, bar da usnimim se pored ogledala kad sam lepa. Večeras i sređena. I baš nisam neko ko je opterećen izgledom, moram priznati ko je osoba da sad moram da nešto kao budem stalno sređena, ali opet smatram da ovaj posao to stvarno zahteva, jer mene sada moja publika gleda, došla sam da promovišem pesmu i mislim... Očekuju konja? Pa ne, očekuju... Pa ko smo mogli da uvedemo... Ja da su sveće! Ne, ja mislim da postoji garderoba za sve prilike. Što bi ti Siniša rekao, ja sam na televiziji. On tako, kad pričamo o garderobi, on stalno insistira na tome da je na televiziji. Evo, kaže Marina, Siniša, jel se sećaš kada je mene konj ujeo? Nju je ujeo konj. Pa, to me stvarno neću bi. Kada si mu uradila? Pa nisam ja. Nego je to bilo isto neka emisija... Sjećate se nešto, to je bilo, snimalo se na nekim etnoselima i to, i sad bila je Maja Nikolić pre mene. Pa nije čuo da su te ujeo. Iznervirala je konja. Pa verovatno su ga mnogo maltretirali, da je on, kad sam ja ušla tu nešto da se snima, on je tako potrčao ka meni. Mislim, to je jako bilo onako opasno, ali nekako kako on mene uhvatio za leđa, ja sam se, ne znam kako sam se ja to izvukla njemu, i nije mi otkino, mislim, meso, ali mi je bilo plavo, žuto, zelo. Da. Vredio te konj. Da, to je bilo pre 15 godina, mislim, na samom početku karijere. Tebe grizu, ona jaše konja, pa to, Ilda, šta ti još sa jedna krasa? Ona će da kupi konja. Da, na kraju. Ja mislim da je najbolje dok ponija. Ponija je. Ali nešto, vodila sam devojčicu na jahanje. Evo sad smo baš prošli vikend bili u Banovcima, tako da mnogo je to lepo. Ja volim konje izuzetno i ona je neustrašiva, je onako mala, boga mi, svaka je čast. Ja ih volim tako da ih gledam iz daljine i lepi su mi, divni, plemeniti, ali ja se malo plašim iskreno. Ja ću se vratiti kod moj konja. E, ti ćeš se vratiti? Ti voliš da jašeš. Da. Bravo. Bravo. Ali pre svega toga, hajmo da pogledamo šta nas to večeras očekuje u Zvezdama Granda, a onda se ponovo vraćamo u studiju. Ja kad sam bio mali, ja sam samo Cecu slušao. Pa ja bih volio Cecu. Ne lobiraj, Saša, ne lobiraj. E, pa vidi, Vukadinović, i ja bih volio Cecu, nego sam promašio pre 40 godina. Pa što ti stalno neke insinuacije? Dvomim se između Cece i Viki. Na šta se dvoumiš? Kad ga Viki skine u tange, sine, te ja ću. A, to da ko tebe dođe, ti bi ga skide u tange. Opasno peva. Opasan. Šta radiš to? Seberi se. Rekla sam i bojeta. Ti si narodnjakuša od glave do pete. Jedno pevaš sve. Navodiš ga. Na šta bre? Da bira tebe. Treba držat do sebe, a ne ko da ste u rafovima pa vas biraju. Nova sezona Zvezde Granda. Subota u 21 čas na televiziji Pink. Marina Visković pesmu, već imamo pesmu koja se zove Crni dijamant i naš Kenan Dervišević. Zdravo, Kenane. Zdravo. Dobrodošao. Prošla je Zvezda Granda, prošlo takmičenje, prva pesma. Tako je, prva pa Crni dijamant. Crni dijamant. I kažu, Dragan Stojković Bosanac stao iza njega kao mentor, a pesmu uradio... Aleksandar Milić Mili, Marko Gluhaković i tekst Saša Lazić. Sjajna ekipa, onako miriše na hit, a i po pregledima bih rekla da si na pravom putu da postaneš jedna ozbiljna zvezda. Hvala puno. Spreman si za to? I takako. Ništa onda da ne dužimo. Crni dijamant i naš sjajni Kenan.
mislila na mene, govore mi svi. Buci ako smiješ, zbog takve za noć, s rođenim se bratom pobiješ. Oko vrata crni dijamanti, ime što se pamti, ime što se pamti, da će znati život da ti skrati, ubio je grom. Noćima na stolove se plenje, svi već slute moje uništenje, nikom nije ni milo ni drago, a upiru sa njom. Mani me se, mani me se, mani me se, brate, ne diraj mi nju. Mani me se, svatovi nas prate, već za godinu. Mani me se, mani me se, mani me se, brate, ne diraj mi nju. Mani me se, svatovi nas prate, već za godinu. Ima ona sve, završena je, svoje oči sve ne, sklopit će kraj mene, govore mi svi. Luci ako smiješ, zbog takve za noć, s rođenim se bratom pobiješ. Oko vrata crni dijamanti, ime što se pamti, ime što se pamti, da će znati život da ti skrati, ubio je grom. Noćima na stolove se plenje, svi već slute moje uništenje, nikom nije ni bilo ni drago, a umiru sa njom. Vrata crni dijamanti, ime što se pamti, ime što se pamti, da će znati život da ti skrati, ubio je grom. Noćima na stolove se penje, svi već slute moje uništenje, nikom nije ni bilo ni drago, a umiru sa njom. Mani me se, mani me se, mani me se, brate, ne diraj mi nju. Mani me se, svatovi nas prate, već za godinu. Bravo, Kenane, svaka čast, puno ti hvala što si nam bio i očekujemo te ponovo, a ti hvala sad mama. Samo napred promoviš svoju pesmu. Hvala puno. Hvala ti puno. Idemo sa tri gracije u nastavku programa. Ovako, mene interesuje, sve tri, znamo se dugo, Marina, Vilda, Marino sa Marinom se znam malo manje, ali sve tri ste imali neke velike ljubavi. Kada se prekidaju te velike ljubavi, koliko žene koje su na javnoj sceni to sakrivaju ili negde kroz pesme to pokažu, prikažu, i koliko je lakše kada si pevač pa da negde to otpevaš ili ne? Pa evo, Maki je rekla malo pre. Da. Pa ja sam, i krivo mi je, nije mi krivo. Ja sam sve svoje otpevala, ali znaš kako, uvek te, kad god pevaš tu pesmu, tebe to podseća. Znaš, koliko je dobro da ti negde to izbaciš iz sebe kroz tu pesmu, toliko se i svaki put sećaš kad god je otpevaš, ti se negde vratiš u tu emociju. Tako da, mislim, ne znam da li je nama lakše. Emociju koju proživiš jednom, mislim, bar ja govorim sad u svoje ime, kad proživiš jednom, ti je posle izvođenjem te pesme proživljavaš svaki put. Tako, da. Mislim, to posle bledi, naravno, nije to toliko jako kao što je jako ali u tom trenutku. Ali ostavlja trag. Ali sigurna sam da, mislim, me to ostane bar večno pa, u pesmi. Da, šta znam, ja kažem, moje pesme su sve negde bile tužne, što bi rekao pa, moj tata, ovaj ti ćerko imaš i neku pobedničku pesmu. Uvek su sve bile tako neke, pa da, setne, da, tuga te. Neka, uvek nešto patim, ne znam, i u nekrenutima kad sam bila srećna, najsrećnija. Ali kad sam bila srećna, najsrećnija, da. I dan danas,
Ja kažem, mene takve pesme ja takve pesme volim. Volim dobre, lepe, emotivne, stare pesme. Vida Pavlović, to sve velika tuga i emocije. Ja mogu da zaplačem svakog trenutka, ne zato što to mene lično gađa, nego prosto što negde tako, ja volim tu setu kroz pesmu nekako. Ne mora da mi bude, znači da se ja osjećam sad toliko loše, tužno, pa da je to nešto što se baš lično vezuje za mene. Ali prosto, eto, to je neka emocija koju ja volim u pesmu. A koju si pesmu snimila u najbolnijem trenutku? Jo, pa znaš kako, emotivno ne u tom nekom muško-ženski odnosi, ali na primjer pesma Suza koja je posvećena mom ocu, to je neka moja onako, ja kažem, definitivno neka najveća tuga. Marina? Ako gledamo kroz pesmu. Pa što se tiče sad tih emocija, ja ih nikada ne sakrivam. Znači, vrlo sam transparentna, smatram da to nije zdravo i nikad se nešto ni ne foliram. Prosto kad sam tužna, tužna sam. Što se tiče pesama, baš želim, i to sam sad, pošto radim na novim projektima i albumu, baš želim da se povežem sa publikom kroz pesme i da pevam neke svoje priče. I evo sada ću da kažem da pesma, evo, Belo odelo ili Staklo, kako god će se zvati na kraju ta pesma, potpuno jedna situacija koja se meni desila i čak sam taj spot snimila i celu scenu koja se odigrala te noći. Znači, potpuno je sve vrlo realno. I prosto sam imala potrebu to da, pošto se, mislim, ja tu pesmu nisam ja napisala, nego ta pesma je nekako došla do mene. Ja sam se bukvalno tresla kad sam je čula i ja sam rekla, uopšte mi nije važno da li će ova pesma da prođe, niti da li će nekom da se dopada, to je samo moja pesma. E, sad možda će biti i duet. Evo, baš večeras smo na tome radili, ja sam pravo iz studija došla ovde. Tako da vidjet ćemo, malo sam ljubomorna i tužna, jer je to samo moja pesma da je delim s drugima, ali stvarno zvuči kao duet, fantastično. Tako da... Govoriš o Belom odelu, da će ona biti duet. Da, da, ona je balada jedna, ali ceo taj spot je snimljen i stvarno je sve vrlo, vrlo onako. Ništa nije slučajno, sve slučajnosti su namerne. A koliko su psiholozi dobri kada je u pitanju javna scena i generalno ljudi? Ljudi iz javnog sveta su počeli da pričaju. Prva Nataša Bekvalac je pričala, pa ti si, Marina, pričala. Pričala još 50 godina kad su me svi gledali belo. Imala je naslov, razmišljala sam da se ubijem. Da se ubijem ili da se umijem. Ne, ne, ja sam to rekla u emisiji da u jednom trenutku kad sam se vraćala od psihijatra, meni psihijatar nije prijao. To sam ja rekla. Kad sam se vratila kući od njega, ja sam se pitala da li da se umijem ili da se ubijem. I onda sam ga naravno promenila. E, ali to je sjajno što o tome govorite javno. Znaš koliko mladih ljudi se suočava sa ozbiljnim problemima? I sramote se da pričaju. Ide se, a vi ste im negde idoli i onda je to sjajno. Ja smatram da je to društveno odgovorno od nas. Današnje vreme je potpuno normalno, sad ja se izvinjam, sad prekidam, zato što bez obzira na prijatelje i porodicu koja je uvek tu negde pristrasna i koja ti nikad možda neće onako reći kao što neko ko to gleda profesionalno s neke druge strane. A i porodic ima emotivni upliv, pa je slaba. I taj neko koliko god, mislim, niko ne želi da te povredi, on hoće da ti pomogne, ali samim tim što ti pomaže, time što ublažava možda neku situaciju, ti ne pomaže. Zato kažem da zaista u današnje vreme je to jedna potpuno normalna i prirodna stvar i zašto? Ako čovek oseti tu potrebu, mislim da je to potpuno razumno. Ali ti si priznala, ja sam čitao da si priznala da ide. Naravno da sam priznala, ja izuzetno volim psihologiju i to je negde, da kažem, nešto što mene stvarno zanima. Zbog toga, eto, ajde, sam i upisala fakultet i stvarno mi je išlo dobro. To je nešto što se meni dopada. I mislim, volala sam da odem tako malo da popričam, a da ja sam stvarno neko fenomen, ja odem, ispričam, zaključim, platim, izađem, znači... Mesto tebi da plate. Žena bukvalo čuti i kaže, ti si stvarno top. Kažem, sam došla malo dečaskovo da ne smoram drugarice. Da, zato je sjajno da se vratim na početak emisije i onu priču koju je Siniša rekao, tvoj automobil, kamera, Instagram, ti u tom automobilu, to je tvoja kancelarija, ti tu pričaš, svađaš se sama sa sobom, odgovaraš na pitanja, daješ savete, daješ samoj sebi savete, tako da onako se prilično dobro isprazniš, ja bih rekla, u tim digitalnim, na digitalnim mrežama. Na društvenim mrežama, pardon. Poprilično sam u pravu. Ali čekaj, Ilda i Marina, vas dve imate dete, u braku ste i tako. Koliko vi nju gledate još kao neku onako tinejdžerku ili ne? Pa ne, tinejdžerka. Pa ne, onako po razmišljanju. Još uvek slobodna, znaš onako. Pa dobro. Ja ne želim, molim se da gledate kada sam odrasla. Uopšte ne želim da uđe u neke kalupe. Ne, ona je ta... Ona će tako biti u braku, Marina je takva. To je takva osoba. Ako izgubim dete u sebi, ja sam rekla ja sam... Ne, ona ne može da se u kalupi. Ne može, ne može. Mi smo je za vreme korone... To je ono što smo mi rekli. Njoj treba neko ko će sutra zaista umeti da je lepo prati. Da, ali za vreme korone, ja sam joj govorila da treba da se uda, da treba da osnuje porodicu. Jesi, tadi, ti si sam insistirala u tom periodu da je to bilo već strašno.
što sam se ja lepo osjećala i znam da se Ilda lepo osjeća. Ja to uopšte ne želim. Pa dobro, ti si nama to jasno dala do znanja i mi smo to pustile i više nismo zaista. Da se bude zaljubila, bit će to sjajno. Pa naravno. Kod Marine, znači Visković, ili slušate i gledate na Instagramu, ili je ne slušate, znači ili je venčana i rodila je dete. Znači nema sredine. Ona će i kad bude imala dete i kad bude venčana, ona će biti ovakva ista. Ja Marinu poznajem 100 godina i sigurno će biti takva. I zato je vreme da prekinemo ove tužne teme i da se vratimo smehu, a opet da se podsjetimo na kabare. Dobita Vesna će vam reći šta sad ide. Milica Todorović u kabareu. Ja sam Ređepović Jovanka iz Niša, Ivana Milutinovića, bez broja, i ja sam ovaj... Ja nemam nikakvu tremu, zato što sam ja premam od 7 godine. Dobro, Jovanka, malo se povuci nazad. Može. Pa gde si ti, Jovan? Pa evo, tu smo, ja sam od Kruševca. Od Kruševca? A tu živim sada u Nišu. Aha. A nisam imala uslove i dalje da pevam, pa sad ovo, čuli smo ovo po novom sada. Nisam imala pravo ti kažem da slimam ni kasetu. Dobro, ajde otpevaj, pa ćeš mi reći da li ćeš proći ili nećeš, ajde. Baš. Odveo me jedan mangup u najluđi godinama. Oprosti mi, srećo moja, vraćam ti se i grešna i sama. Dobro, Ivanka, te pitamo. Stop, stani. Aj, nastavi, ajde. Kazni me, kazni, ah, ko ti lažu, pusti, neka ti dokažu. Usni telo moje, kad mi jastug, budi grudi, tvoje. Dobroveče, ja sam Jovanka Ređepović, Ivana Milutinovića, bez broja, mi je spod Niš. Pevala sam sa statusom u braku 14 godine i birali me zeli put do sela u Stupovaci u dvorane. Pa kako si, Jovanka? Pa dobro smo, mi smo od Niš, od Kruša samo Pepeljevac. Ja sam pevala sa statusom u braku 14 godine, koliko me volio ljudi nisu mi ni slike dali. Šta ćete pevati? Ja ću pevam pesmu Vesna Zmijanac, odve me jedan mamgup. A šta je s ova dva dumeta što nisu zaključene? Pa mislim, taka je gandaroba. Odve u me jedan mamgup u najluđi godinama, oprosti mi, srećo moja. Vraćam ti se i grešna i sama. Kazmi me, kazmi, ako oči lažu, pusti, neka ti dokažu. Usne i telo moje, kam jastuk, budi grudi tvoje. Sadila bih trnje, njene ruke, kad ti
priđu blizu. Sad bih znala, sad bih znala kako da te čuvam, da se život, da se život jedan dva put daje. Mene grli moja tuga, tebe ruka njena. Zar je ljubav, zar je ljubav samo uspomena? Zar je ljubav, ljubav i samo uspomena? Zaboli. Ti si radost što mi nadu vrati. Dovoljno je da mislim o tebi, pa da sreća u moj život se vrati. Sad bih znala, sad bih znala kako da te čuvam. Da se život, da se život jedan dva put daje. Mene grli moja tuga, tebe ruka njena. Zar je ljubav, zar je ljubav samo uspomena? Zar je ljubav, ljubav i samo uspomena? Da kažemo ovako, ho, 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 uskoro će doček nove godine i, drage dame, da li ste zakazale to? Nego šta? Ilda, gde ćeš ti? Pa eto, ja ovom prilikom želim da pozdravim prvo sve ljude u Kanadi, u Montrealu ću biti 31. i MBD Team event koji to organizuje. Već smo se družili prošle godine, eto sad dočekujemo zajedno i novu godinu, na moju veliku radost. I moram da kažem da ću srpsku novu godinu biti u Vašingtonu i reprizu u Njujorku i tako će to biti jedna mala turneja od neke 2-3 nedelje i verovatno Chicago za badnje veče, ali to još uvek, ajde. Pozdravljam sve u Chicago, imamo prijatelje i kumove, ako ništa drugo možda neću raditi, znamo, ja ću doći da ih vidim. Ali ću doći da ih vidim. Ja mislim da Goca jeste. Pozdravljamo sve, da. Jeste, da, tako da, da. Marina? Naravno širom sveta. Ja bih da najavim moju turneju u Australiji. Opa! Da, da, za konjana kengura! Tačno tako. Očekujte još luđe fotografije. Da, idem u Australiju, jako se radujem. Kad? Idem 18. decembra, bit ću 10 dana, imam 3 nastupa tamo zakazana, tako da ja i Cvija idemo. Biće baš buran decembar, vraćam se pravo Makedonija, pa Crna Gora, Nova godina, Hotel Splendid. Sjajno. Da, biće fantastično, tako da ovo će biti uzbudljiv jako završetak nove godine, pošto sam se, eto da kažem, iz Amerike vratila pre 3 nedelje, sad odoh u Australiju. Tako da, fantastično, stvarno, eto, dešavaju se baš lepe stvari. Neka, vreme ide. Pa bilo je vreme. Marina? Ja neću biti u Americi, u Australiji. Ja ću biti na Kopaoniku. Mirite. Da, na planini.
mi malo da se, da se družimo na planini, na Kopaoniku, hotel Gorski, Mirza Selimović i ja smo za novogodišnju noć, tako da, eto, ko ne ode u Australiju, u Ameriku, nek dođe na Kopaonik. Nek dođe na Kopaonik. Devojke, beskrajno vam hvala. Zadovoljstvo je da vas ugostimo, pa ja bih vas toliko stvari pitala, a nemamo toliko vremena, ali toliko ste divni sagovornici. Pa imaš ti još nekih emisija, doći ćemo mi. Pozdrav za Marinu Tadić, Marinu Visković, Ildu Šaulić, hvala vam, drage dame. Da, pokloni. Evo za dame koje nisu bile ni na konju, ni na kenguru. Tako je, da. A vidi, ona je odmah uzela, a ti znači bila si. Ne, meni ne treba, ja imam tako dobre noge da meni ne treba. Da vidimo, Marina. Ajde. E, bravo, bravo. Malo vam mnogo. Evo, jel vidiš? Ja sam pre svega prava drugarica, ali ono to ne može da shvatim čovjek. Znači, ti treba da kreneš sa makazama u vrat. Da, tačno. I onako ima svoju vodnu liniju. Da. Da se otvori i gore i dole. E, to je to. Nemoj dole, može gore. Ne može dole. Hvala vam puno. Ne, mislim gore. Hvala da prekinemo emisiju. Da, bila je ovo zaista fantastična emisija, mnogo interesantnih tema i mi imamo naše prijatelje kojima želimo da se zahvalimo na samom kraju. Ja želim da se zahvalim Bati Spasojeviću na ovom prelepom sakovu. Takođe, ako želite nešto fantastično za negu kose, da je to luksuzno, konačno na našem tržištu Innovatis. I naravno, tu je naša doktorka Jana. Tako je. Doktorka Jana i doktorka Marija Mitrašinović, a prijatelj emisije i Vitalisove noge, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. A tu su i goji sokovi, 100% prirodni, bez aditiva i dodatnih šećera. Napravljeni od domaćeg voća, poput jabuke, breskve, maline i višnje, uz goji bobice. Budi prirodan, budi srećan, goji. NET TV Plus, za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije Vitaliso Sports Cream, koji se preporučuje kod rume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tako je, a sledeće nedelje pripremamo vam jedno specijalno iznenađenje. Ostanite i dalje uz nas. Prijetno. Čeka vas jedna velika zvezda. Izvini, Siki, mi se vidimo sledeće subote, a mi idemo na jedan ručkić. Ajde.